Davno nisam bio na nekoj predstavi, a kada se završila predstava Bravo za klovna, su zaista ovacije bile od 5 minuta. To je publika pozdravila iz onako dubine duše. Kad pričamo o prošle godini, imamo mnogo dobrih gostovanja, mnogo nagrada. Kad bi sad trebao da potpišem i da ponovimo istu tu godinu, ja bih to sad uradio. Krajem septembra smo imali premijeru Najnormalniji čovjek na svijetu, izuzetno dobra predstava, vidim da su ljudi baš dobro prihvatili. Imali smo jednu ličnu priču, to je lična priča naše prvakinje, a kad kažem prvakinje, to Minja Peković zaista jeste, izuzetna predstava, Bravo za klovna.